Dobro jutro. Otklenvi, ko je stavio kameru da me snima? Pobogu. Koliko je sati? Sve još malo. Dobro jutro, dragi gledalci. Kako ste, šta radite i dobrodošli u moj novi video. Kako bih vam rekao, nemam pojma šta ću danas da radim. Možda ću do tamo, a možda i neću. Uglavnom, vidjet ćete kako je to da. I to tako i sve. I onda ja da spavam, lako doći. I tako. Sad ću da pijemo kafu. Ovo je, muste sam već pojeo, mislim. Morao sam da fejkam da se sad budem. Kako da vam kažem, to je tako na filmu, znači. Nije sve što vidite stvarno. Tako da je nešto je danas oblačno. Ko može takav dan da prespava, ako može, ali ne može. Trebali da vidim da li radi frizer. Znači, to je jedna akcija za danas. Možda da se ide nešto da se kupi. I to bi bilo uglavnom to. Za sada pa se čujemo kasnije. Lep dan danas, zvao sam frizera i ću ga sa šiša posle mjesec i po dana. Znači, ovoga neće biti. I samo možda je da se obrijem i da krećem. Sada idem kod frizera, dakle kosa. Ćao! Šišamo. I ta-da-da-da. Valjda se vidi, a? Joj razlike drastične. Eto, počela je neka kišica da pada, tako da ćemo ovo skratiti. Rekao sam tako da ćemo ovo skratiti kao kosu. Da. Evo ga, 5 je ujutru, koliko je, 5:20, pa to bi bilo sve za ovaj klip, šta da vam kažem, vidjeli ste, glavno je da sam se ušišao, posle nisam snimao, šta znate, ono, jede se, spavao sam nešto 6 do 8, možda, pola 9, i evo još uvijek sam u streamu, to je sad, eto, pola 6 sad će, koliko sam puta rekao, 5:15, 5:20, pola 6, čak je bio dobar stream, no dobro, to koga zanima može da pogleda snimak. To je bilo sve za ovaj video, i laku noć, dobar dan, dobro jutro, doviđenja, lajkujte, šerujte, zapratite i vidimo se u nekom drugom snimku, to jest video.